Čekaj. Čekaj nam što. Sad stegni. Tako. Drž. Kakav uspešan poduhvat! Reci! Kakav poduhvat! Dođi, Ivo! Dođi da pustaš zmaja! Dođi, evo ga! Ajde! Čusto, stigne. Jako stigne. Ajmo sad unazad. To. Bravo! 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 Ko pušta zmaja? Ajmo sad ovo. Ajde, svi što sam ga uštovacio. Ajmo ovamo kod tati. Ovo? Tamo je njiva, znaš. Ajde, hoćemo ovdje, hoćemo na tamo. Hoćemo. Evo ga, dođi. Iva, pušta me. Dođi. Ajde, drži ga ovdje. A hoćeš da držiš, evo ga. Evo ga zmaj. A, kako sam ga uvatio.